ali sve u svemu brat imao neku nezgodu i to nas je negde i navelo. Inače, pre toga mi imali priliku, kao nudili su nam neko osiguranje i bili smo u fazonu, ma neće nas. Osiguranje ne može da nas sačuva od smrti ili bolesti, ali može neki trenutak da nam olakša nama ili našoj porodici. Ja se zovem Jovana Borković, dolazim iz Pančeva, inače sam preduzetnik i imam svoj edukativni centar koji je namenjen deci i odraslima. Moj jedan prijatelj je imao osiguranje i kroz razgovor sa njim sam došla do moje agentkinje preko koje sada uzimam osiguranje. Kraju se to ispostavilo da je to moja komšinica koju bukvalno ceo život znam. Pre nego što sam kupila polisu, pre nego što se dogodila ta situacija, imala sam ja svest o tome koliko je zaista osiguranje važno i kad god idem i neko putovanje, ja nikad zaista bez osiguranja ne idem, ali evo, ovo smo sve nešto čekali danas sutra, neki pravi trenutak i desilo se da se dogodi ta situacija, pa smo tek onda se odlučili da uzmemo polisu. Verujem da je veoma važno da svako ima polisu životnog osiguranja, imamo samo jedan život i treba maksimalno da brinemo o njemu.